Poštovani gledaoci, dobrodošli u novo izdanje emisije Život. Moje ime je Marko Lončar i bit ću vaš domaćin, a mi se ove nedelje nalazimo u pozorištu Stevan Sremac iz Crvenke. Šta je to naša kamera zabeležila ovde, pogledajte u nastavku emisije. Evo, ovaj razgovor počinjemo. Zoran Radulović, glumac pozorišta Stevan Sremac iz Crvenke. Evo, mi se nalazimo ovde u prostorijama Doma kulture pri kojem ovo pozorište deluje. Evo, na samom početku hteo bih da se osvrnemo da je to, na to da je pozorište prošle godine obeležilo 75 godina postojanja. Kakav je utisak, kakav je osjećaj biti deo takve neke istorije? Pa čast je biti deo takve istorije. Čast je igrati u pozorištu koje postoji 75 godina, u pozorištu u kome su zaista igrali izvanredni glumci, u pozorištu u kome su radili izvanredni reditelji i dan danas rade. I zaista je i čast i obaveza igrati u takvom jednom pozorištu kao što je pozorište Stevan Sremac Crvenka. Vi ste u ovom pozorištu 25 godina, evo tako smo čuli pre početka ove emisije, pre nego što smo počeli snimanje. Kako je vaš početak izgledao ovde? Pa sve je počelo 1996. godine. Pozorište je raspisalo veliku audiciju i te godine se dogodila smena generacije što se tiče večernje scene. Radila se predstava Tri čekića za koju je bilo potrebno mnogo glumaca, mnogo saradnika. I eto, prošao sam uspešno na toj audiciji i od tada sam, eto, 96. godine pa sve do danas stalni član pozorišta u kontinuitetu svake sezone. Tako da, eto, sve je počelo, kažem, 96. godine, a onda ređale su se uloge za ulogama i tako. Prvo je, naravno, gluma bila ta velika ljubav zbog koje sam i došao u pozorište, a onda kasnije su se otvorili neki novi vidici o kojima ćemo verovatno pričati u toku emisije. Naravno, evo sada ste rekli, ređali su se uloga za ulogom. Koje bi to uloge izdvojili iz te bogate karijere, slobno mogu da kažem? Pa jeste, može se reći da je stvarno bogata karijera. Preko 50 ostvarenih uloga, što u matičnom pozorištu u Crvenki, što u nekim drugim pozorištima. I eto, teško je stvarno izdvojiti uloge, da ne budem sad, što bi rekli glumci, jao, to su moje deca i tako dalje. Teško je izdvojiti, teško ih je pobrojati, ali eto, ako bi izdvajali neke, to je svakako uloga Romana u predstavi Kod večite slavine Močana Stasijevića. Zatim to je uloga Ružičića u komadu Pokondirana tikva Jovana Sterije Popovića u režiji Radoja Čupića, upravnik policije u predstavi Slučajna smrt jednog anarhiste, Dario Fo u režiji Igora Pavlovića, potom uloga Mladoženje u predstavi Malograđanska svadba Bertolda Brehta, takođe u režiji Radoja Čupića, uloga Sivića u predstavi Divlje meso Gorana Stefanovskoga u režiji Sava Radovića, tako, uloga Žutilova u komadu Rodoljupci, mnogo ih je stvarno, da, evo i naravno i najnovija premijera je izašla, eto, da kažem, pre mesec i po dana, uloga Agatona u komadu Žalošćena porodica, takođe u režiji Igora Pavlovića, našeg velikog komediografa Branislava Nušića. Evo isto, sada pre emisije smo pričali da je neko nepisano pravilo da na večernjoj sceni rade isključivo profesionalni reditelji i imali ste priliku da sarađujete sa velikim imenima kao što ste napomenuli neke od njih sada. Jeste, zaista, to je neko pravilo pozorišne kuće od davnina i ono što je za nas velika sreća, uspeli smo da održimo taj kontinuitet, da i dan danas rade isključivo profesionalni reditelji, isključivo profesionalni saradnici i to je negde i ključ uspeha. I naravno treba pomenuti, teško je, kažem, ponovo pomenuti sva ta imena, ali svakako treba pomenuti Dragoljuba Mutića, to je reditelj sa kojim sam prvi put radio i koji me na neki način i uveo u svet pozorišta, sa kojim sam radio tri predstave, potom sjajni Ivan Hansman Jesenski, slovački reditelj, koji je završio ovde akademiju kod nas, ali danas radi na slovačkoj radioteleviziji, potom Savo Radović iz Beogradskog dramskog pozorišta, zatim Milan Belegišanin, naš Novosađanin, potom je Radoje Čupić, Igor Pavlović. Imali ste preko 170 premijera od samog osnimanja ovog pozorišta.
kao što ste rekli, teško je nabrojati to sve. Imali ste repertoar na kojem može i velika profesionalna pozorišta pozavideti? Pa jeste, Crvenačko pozorište se uvek nekako uhvati u koštac sa ozbiljnim komadima, sa ozbiljnim žanrovima i ono što je stvarno, što nas nekako krasi, da kažem, ovu novu generaciju koja danas nosi repertoar pozorišta, je to da smo zaista repertoarski, čini mi se, sve igrali. Ne čini mi se, nego jesmo. Igrali smo prosto sve i pa eto, ako se recimo samo osvrnemo na Bertolda Brehta, to je stvarno pisac koga izbjegavaju, čini mi se, i profesionalna pozorišta, zato što je to jedan specifičan glumački izraz, a eto, uhvatili smo se u koštac recimo sa Brehtom i to se zaista i posrećilo uz puno rada, uz puno odricanja, uz puno želje i volje. Ta predstava je odigrana 31 put, pobedila je na svim mogućim festivalima, što u Srbiji, što u regionu. Bavili smo se i teatrom pokreta, normalno, i komedijama i dramama, recimo komad Čudo u Šarganu, također, to je poetska drama. Pomenuo sam Večitu slavinu Momčana Nastasijevića, također, što bi rekli, Nastasijević je naš Šekspir, to je također jedna poetska drama koja je prosto nepravedno zapostavljena bila i na profesionalnim scenama, ovdje je rađena i doživjela je ovaj veliki uspjeh. Ušli ste u ovo pozorište kao glumac, u kom trenutku ste odlučili da pokušate da radite sa omladinom, pošto pri pozorištu deluje tri ansambla? Tako je, u pozorištu deluju tri ansambla, dečiji, omladinski i naravno ansambl večernje scene ili prvi izvođački ansambl. Pa da kažem, eto, prvih nekih 7-8 godina uglavnom je to bilo bazirano na glumačkom pozivu, a onda nekako ovdje su zaista radili divni ljudi u ovom pozorištu, vodili su dečiju dramu, ali nekako su ti ljudi možda je došli do zamora materijala i nekako smo, eto, moja prijateljica Cvijeta Jovanović, danas Mučalica, i Maja Ružičić i ja odlučili smo da se oprobamo i u tom pozivu, da vidimo koliko mi tu možemo. I eto, na svu sreću, kao što rekoh, uspeli smo da pokupimo znanje od svih tih saradnika sa kojima smo mi radili i krenuli smo u tu priču i ta priča je krenula dobrim tokom, mogu slobodno reći odličnim tokom. Nekako smo se tu dobro snašli, također i sa decom pažljivo birali komade koje ćemo raditi, komade sa kojima ćemo nešto poručiti dečijoj publici, ali i roditeljima. I eto, do dan danas se još uvek i bavimo i dečijom i omladinskom scenom. Koliko je teško izabrati komade? Evo, upravo ste rekli da ga pažljivo birate. Kojim se nekim ciljevima vodite kada birate delo koje ćete raditi u narednoj sezoni? Da. Pa, slobodno mogu reći i za odrasle i za dečiji ansambl. Danas je teško naći dobar komad koji nije puno igran, koji se nije puno pojavljivo ni na amaterskoj ni na profesionalnoj sceni. Naravno, treba naći komad koji je aktuelan, komad, kao što rekao, koji neće promeniti svet, ali koji će ukazati na neki društveni problem, na neki dečiji problem. Naravno, parametar je uvek odabrati komad, a da imaš dobru podelu, jer to je uvek pola posla u pozorištu. Sve su to bitni parametri. Naravno, jedan od parametara su i financije, da vidimo da li ćemo mi moći da isfinansiramo da ta predstava izgleda i da bude opremljena onako kako treba da bude opremljena, da to ne ostane na nekom, da kažem, lošem, diletantskom, amaterskom nivou, jer mi smo zaista uvek stremili da to bude iznad amaterizma. Sada kad već pričamo o financijama, postigli ste velike uspehe, o tome ćemo naravno isto također pričati. Da li je danas teško finansijski izneti jednu predstavu? Da li sa uspehom dolazi više novca ili je to opet i dalje borba da se to sve finansijski pokrije? Jako je teško. Jako je teško finansijski sve pokriti. Na svu sreću je to pozorište Stevan Sremac je osnovna delatnost Doma kulture Crvenka i opština je ta koja finansira Dom kulture i koja uopšte sprovodi čitav budžet koji je potreban. Naravno, za pozorište nikada novca nije dovoljno, nikada u smislu da bi bilo dovoljno, ali eto, snalazimo se,
prosto mogu da kažem i preko nekih svojih privatnih poznanstava, snalazimo i se na način što imamo dobru saradnju i sa nekim profesionalnim pozorištima, pa na taj način možemo sa njima da napravimo i ako nam je potrebno izbor kostima, ako je potrebno da nam, iznajme, pozajme, već kako bi rekli, dobru rekvizitu koja će biti vjerodostojna za tu predstavu. Tako da, u svakom slučaju, financija nikada dosta, ali dobro je dok ima i ovoliko. Tako je. Dobar rad i trud obično se nagradi nagradama. Evo ovde smo u klubu Doma kulture u Crvenki i tu su izložene sve vaše nagrade koje ste osvojili. Možete slobodno reći da ste osvojili sve što ste može osvojiti. Nisu izložene sve, prosto malo je izložbenog prostora, malo je polica da bi stalo sve u ove vitrine koje treba da nas podsete i nas i publiku gde je sve to pozorište Stevan Sremac gostovalo, gde je sve to pozorište Stevan Sremac pobeđivalo, gde se sve pozorište Stevan Sremac pojavljivalo. Ali naravno ovde su one reprezentativne nagrade i priznanja koje pozorište Stevan Sremac osvajalo što na vojvođanskim festivalima, što na festivalu amaterskih pozorišta Srbije, što na festivala u Trebinju koji je završni regionalni festival gde dolaze samo oni najbolji sa prostora bivše Jugoslavije. U ovim policama možete vidjeti da je pozorište Stevan Sremac imalo i svoje međunarodne razmene, da ne kažem samo ovde u regionu, u zemljama bivše Jugoslavije, ali odlazili smo i u Republiku Slovačku, recimo na sjajan festival pod Slavenskom kapijom. Nekoliko puta smo gostovali u Kraljevini Danskoj na poziv naših prijatelja iz dijaspore, gde smo, da na neki način tako kažem, se i prikazali i ostvarili jednu divnu saradnju i dan danas imamo zaista sjajnu saradnju sa tim ljudima, tako da smo nekako uspeli da probijemo i granice van teritorije Srbije, što je izuzetno teško, ja mislim, i za neka poluprofesionalna pozorišta, a kamoli za jedno malo pozorište, ali eto, po rezultatima veliko. Da li postoji neka nagrada koja se posebno izdvaja, koju biste uvek posebno izložili i pokazali? Da. Pa svakako je to Zlatna maska sa festivala u Trebinju. To je prosto, što bi rekli za nas, kao sterijna nagrada u profesionalizmu. Eto, tako bi se nekako moglo konotirati. Zlatna maska je, to je to, treba doći do tog festivala, treba proći sve te kvalifikacije, znači opštinske festivale, zonske smotre, vojvođanski festival, naknade selekcije, festival Srbije, da bi došli uopšte tamo. I to je samim tim veliki uspeh, a kada tamo pobedi predstava, to je zaista Grand Prix, što bi se reklo. I eto, pozorište Stevan Sremac je samo u poslednjih 20 godina, ja mislim 10 puta otišlo u Trebinje. Eto, ako se vratimo samo nekoliko sezona unazad, Malograđanska svadba je pobedila i osvojila Zlatnu masku za najbolju predstavu u celini, Slučajna smrt jednog anarhiste, zatim Pokondirena tikva, Jovana Sterije Popović, a da ne kažem pojedinačne zlatne maske koje su dobijali glumci, reditelji, kostimografi, scenografi i mi, ansambl za kolektivnu igru. Ako se ne varam, dečiji ansambl drži neki rekord 3 godine uzastopno, prvo mesto ste osvojili, pa o čemu se tu tačno rade? Evo da se i tu pohvalimo. Pa jeste, zaista treba reći, nije hvalisanje, ali treba reći da čini mi se u Srbiji ni jedan dečiji ansambl nije napravio takav uspeh da 3 godine zaredom, to su sezona 2017, 2018 i 2019, 3 godine zaredom dečiji ansambl ovog pozorišta je pobednik, apsolutni pobednik i festivala Vojvodine i festivala Srbije. Da ne kažem da su pobeđivali i na mnogim ostalim festivalima, kao što je festival humora za decu u Lazarevcu, onda naravno velika čast je bila oteći na festival pozorišta za djecu u Kotor kao pobednik Srbije i tamo biti 8 dana, videti najbolju produkciju iz Srbije i Crne Gore i uopšte regiona, tako da bilo je tu puno uspeha i puno rada. Nedavno ste imali premijeru predstave Ožalošćena porodica Branislava Nušića. Kakvi su utisci? Čujem da je publika oduševljena.
Pa jest, publika je stvarno oduševljena i nekako u Crvenki kada se izbaci plakat da je premijera, mada i pre same premijere naša publika se već raspituje, oni već znaju da se nešto ozbiljno kuva u pozorištu i stvarno nekako ova premijera doživjela velike ovacije. Publika je izuzetno dobro primila. Premijera je naravno bila rasprodata, čini mi se, u jednom danu, odmah reprizno izvođenje, prosto dolaze ljudi koji su je već i gledali. Eto, treće izvođenje imali smo sada pre neko veče, u subotu veče, u Kulturnom centru u Apatinu, tako da i vidim i apatinska publika jako dobro reagovala, i zaposleni iz Kulturnog centra, pa eto i mnogo Crvenčana je došlo ponovo da pogleda predstavu na sceni u Apatinu. To govori o kvalitetu. Naravno, kada je reč o nekim daljim planovima, da li ima najave za neka gostovanja, očekujem vas u Somboru, ja se nadam iskreno. Tako je, u pregovorima smo sa Somborskim narodnim pozorištem i mi svaku svoju predstavu izvedemo i budemo deo repertoara Somborskog narodnog pozorišta, tako da će i Ožalošćena porodica biti na repertoaru Somborskog narodnog pozorišta. Ono što znamo, eto, 26. februara smo već u Senti, gostujemo kod naših prijatelja na kamernoj sceni Miroslav Antić iz Senta, s kojim imamo odličnu saradnju. Tako je, predstoji nam uskoro i festival glumačkih ostvarenja u Loznici i tako, ređaju se već polako, zakazuju se nova gostovanja, pozivi stižu, da kucamo drugo. Odlično, neka tako i dalje bude. Zorane, hvala puno na izdvojenom vremenu, koliko god pokušali da kažemo i o uspesima i o svemu što ovo pozorište radi, ne bi stalo u jednu emisiju. Ja se nadam da ćemo se iskreno vidjeti i narednom prilikom, verujem da će biti povoda i hvala mi još jednom. Hvala vama što ste došli i posetili pozorište Stevan Sremac. Gde drugo raditi intervju sa glumicom nego u sali pozorišta, Cvijeta Jovanović, Mučalica. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu. I evo, kao što sam i tvoj kolegu pitao, tako prvo pitanje i za tebe ide. Kako je počela tvoja priča sa ovim pozorištem? Ja sam u pozorište Stevan Sremac prvi put zaigrala sa svojih 8 godina. Moj pokojni otac je ovde radio dečije predstave, pa se može reći da je to možda malo i genetski, da je preneo na mene tu ljubav prema pozorištu, ali sam morala da dođem na audiciju kao i sva ostala deca, dakle nisam imala nikakvu protekciju. I dakle, od 8. godine, sada imam 42, neću da krijem. Dakle, od 8. godine evo do dana danas sam ja bez prestanka u pozorištu. I ono što, eto, ajde da kažem za mene posebno, dakle, igrala sam predstave do 6. meseca trudnoće. Putovala, recimo, to je bilo zanimljivo, igrali smo po Kondirenu tikvu u režiji Radoja Čupića i igrali smo na festivalu u Trebinju. Ja sam tad ulazila u 6. mesec trudnoće i celu noć sam putovala, igrala sam Femu, dakle, i onda kad smo tamo stigli, radili smo intervju i ja sam onda rekla, nije Fema trudna, Cvijeta je, da ne pomisle u žiriju da je neka rediteljska drugčija koncepcija. Haljina mi se širila, krojačice su mi širila haljinu iz igranja u igranje. Celu noć sam, dakle, putovala, stigli smo ujutru, malo se odmorila, popodne otišli, uradili probu, uveče odigrala predstavu i osvojila zlatnu masku za najbolju glumicu festivala. Zašto sam ovo rekla? Zato što zaista kada nešto mnogo voliš i kada se ovoliko daješ koliko se mi dajemo u našem pozorištu, onda zaista nije teško i ništa nije nemoguće. Budući da si od 8. godine ovde, znači ovo bukvalno tvoj drugi dom. Jeste, ja sam ovde provela više sati nego kod kuće. I ja jednostavno ovde poznajem, ne samo ja, nego i većina mojih kolega, bukvalno znamo ono, gde imamo miša, gde imamo miši rupu. Šalim se. Zaista, čitav svoj život nekako provesti u ovako divnoj ustanovi, u ovako divnom pozorištu, sa ovako divnim ljudima. Ovde smo stvorili prijateljstva. Vi ste malo preradili intervju sa mojim kolegom Zoranom. Dakle, Zoran i ja smo, eto, preko 25 godina zajedno na sceni partneri.
zajedno smo radili sa decom 11 godina, ja sam onda napravila pauzu kad sam dobila svoju, pa sam onda njima posvetila. Zoki je meni venčani kum, dakle sve nešto što mi se u životu dešavalo divno i lepo, desilo se upravo ili ovde u pozorištu ili je bilo povezano sa pozorištem, tako da ja za ovo pozorište ubijam, eto, tako da znate. Koliko, da li imaš broj koliko si premijera doživjela u ovom pozorištu? Ja sam to kao nešto u jednom momentu počela da kao vodim neku evidenciju, pa sam onda prestala, odustala sam. Dakle, tu su bile dečije predstave u kojima sam igrala, onda smo mi radili i predstave za decu, onda su to dakle bile i predstave koje sam režirala. Ja sam takođe kao Zoran povremeno ponekada igrala i u nekom drugom pozorištu, ali normalno prvo se uradi predstava ovde u svom, pa onda ako treba negde da se pripomogne ili ako nas neko ljubazno pozove da odigramo tamo, odemo. Tako da zaista ja ne znam. Ne znam, to je baš bilo mnogo, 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 mnogo uloga. Evo da nam otkriješ, mi obično publika kada gleda predstavu i kada to sve izgleda onako kako treba, koliko je rada i truda iza jedne predstave do premijere? Pa ja sad mogu da pričam onako kako se radi u našem pozorištu, pošto imam iskustvo i sa drugim pozorištima, mi smo zaista specifični po tome, znači naše probe traju u proseku 5, 6, 7, 8 sati. Mi nekada znamo vikendom da napravimo te maratonske probe, u smislu da dođemo pre podne ovde, pa onda ovde i ručamo i napravimo pauzu, pa nastavimo, pa se to produži do kasne u noći. Mi smo čak imali i situacije gde su nas reditelji molili da se proba prekine, jer oni više nisu mogli, a mi smo hteli još, još, još. Mi pristupamo veoma ozbiljno ovom radu i zato se i trudimo da izaberemo dobre reditelje od kojih možemo mnogo da naučimo i koji sa nama mogu da naprave nešto novo i drugačije, u smislu da se mi kao glumci ne ponavljamo. To je jako važno, dakle da mi, jer kad imate neku stalnu ekipu, onda možete da dođete u neku situaciju da se povremeno ponovite ovako ili onako. Zaista se trudimo da se to ne desi. Čitalački probe nam traju od tako oko dve nedelje, zavisi od kompleksnosti teksta, dakle radi se analiza teksta, analiza svakog lika, reditelj nas upućuje u njegov koncept, u njegovu ideju, za to vreme se već razgovara o scenografiji, zapravo prostoru gde će to biti smešteno. Kada se završi taj proces čitalačkih proba, krenemo na scenu gde obično prve dve, tri probe radimo scenske vežbe, da li su, radimo i radionice i radioničarskog tipa neke stvari i onda krenemo u sam proces rada. Kada se mizansen grubo postavlja, mi smo nekako naučili i volimo da već otprilike onako baratamo dosta, dosta tekstom i da na sceni imamo, dakle ne ono sad kompletnu baš scenografiju, ali baš da nam ne bude ni sve markirano, dakle da već imamo neke postojeće elemente koje ćemo da koristimo. Otprilike radimo dva meseca, to nam je onako nešto knap, znate kako, ne valja ni, uvek misle jao, treba mi još par dana, zaista ti ne treba, dođete nekada u tu fazu da vam zapravo fali publika i da je to nešto što možda, ta neka sitnica da bi se nešto otkačilo je zapravo to, jer publika ipak da neku vrstu energije, jeli, nego sigurno da na premijeri. Tako da mi ta dva meseca kad radimo, nas niko ne vidi. To je posao, jer mi, ne zaboravite da mi svi imamo svoje poslove od kojih živimo, dakle ovde je isključivo ljubav i entuzijazam. Imamo svoje porodice, svoju decu. Dakle, žrtvujemo mnogo toga i dva meseca smo bukvalno ovde non stop, radimo. Bude tu, jeli, momenata i kada se i umorimo i onako malo uhvati nas i neka nervoza i ovo, ali sve je to normalno, mislim, sve je to deo nekog procesa. Važno je da se mi među sobom volimo i da se mi među sobom uvažavamo i da mi verujemo tom reditelju sa kojim radimo, to je jako bitno. I onda se nekako sve poklopi. Znate, bez rada nema ničega. Talenat jeste, da kažem, pola posla, ali rad, isključivo rad. I to se u ostalom i vidi. Vidi se kada ljudi gledaju naše predstave,
mi igramo predstave u profesionalnim pozorištima bez da se i malo postidimo. U svakom pogledu, znači i u pogledu opremljenosti predstave i u smislu naše igre i u smislu svega. Recimo ono što mi je jako, jako drago, eto, pomenula sam recimo Radoja Čupića, mi smo s njim radili, dakle, Malograđansku svadbu, to je predstava koja se zaista mnogo puta reprizirala i igrala. Mi smo napunili dva puta salu Srpskog narodnog pozorišta. Ja mislim da to nije nijednom amaterskom pozorištu uspelo. Nakon toga su sledili pozivi da igramo i u Narodnom pozorištu u Beogradu. Tako da, da igramo u Sloveniji, recimo u čast nagrađenih na njihovom festivalu. Mi u Sloveniji, kada smo, oni su imali njihov amaterski festival i mi kad smo odigrali predstavu u čast nagrađenih, Slovenci nisu mogli da veruju da je to amatersko pozorište. To je za njih bilo nešto. Tako da mislim da sve to na kraju, kako bih rekao, sav taj rad i trud na kraju se ipak isplati. I kada vi završite premijeru, kada odigrate recimo premijeru ili kada odigrate predstavu i kada čujete taj aplauz i kada vas publika vrati jednom, dva puta i četiri puta, dešavalo se i više puta na BIS, onda kažete sebi, e, vredi što sam žrtvovao mnoge stvari za sve ovo vreme. Postavili ste neke standarde, evo i sama si rekla, uspesima koje ste postigli. Da li je teško održati taj standard i uvek novom predstavom biti makar malo bolji? Da, mi smo pre svega sa tim napravili sebi problem, jeli, zato što ako idemo na neke festivale, ili ne moraju biti festivali, eto, ako publika iščekuje našu premijeru, uvek očekuju da budemo za nijansu bolji od prethodnog, jeli, od prethodne predstave. Tako da mi na festivalima se zapravo ne takmičimo, ajme da je mrzim tu reč takmičimo, ali ajde sad ću iskoristiti, sa drugim pozorištima nego sami sa sobom. Zato što onda žiri uvek posmatra, aha, ako smo samo malo, mislim da mora to biti loša predstava, ali ako ona možda malo manje dobra nego recimo ona prethodna, odmah vi niste na vašem nivou, vi niste ovo, vi niste ono. Tako da je u tom smislu sam možda sami sebi napravili problem. A što se tiče ostalih pozorišta, ja uvek kažem, izvolite gospodo, radite kao i mi, pa ćete doći do tog nivoa, nema tu neke velike filozofije. Sad si rekla da možda nekad zamere, ali ta njihova ljubav prema vama ne prestaje. Ne, jeste. Zaista mi imamo publiku koja, neko za sve ove godine, uspostavili smo lepe saradnje sa mnogim pozorištima u Srbiji. Dakle, divno sarađujemo recimo sa pozorištima iz Velike Plane, sa Uba, Smederevske Palanke, evo ovde možda u blizini, eto, Senta, pa ne znam, Apatin, pa i jednostavno i tamo publika kada čuje da pozorište iz Crvenke dolazi, onda je to drugačija priča nego bilo koje pozorište. Pa sad smo baš, evo, kolega je rekao, u Apatinu igrali, s obzirom na ovu situaciju, jeli oko, neću ni da izgovorim, pošto mi je već dosta te reči, recimo, direktorica Kulturnog centra iz Apatina nije očekivala toliko publike koliko je bilo i to je opet povezala sa nama. I ona kaže, ja nisam sigurna da je neko drugo pozorište amatersko igralo da bi ja večeras imala ovoliko publike, nego prosto navikli ste ljude na dobre predstave i znaju kada vide da igra pozorište Stevan Sremac iz Crvenke, da će sigurno uživati. Upravo tako, ja sam imao priliku dve da predstave pogledam u Apatinu i uvek je bila puna sala. Jeste, tako je bilo, tako je zaista bilo i sada. I ono što je meni divno, i to sam sada evo u Apatinu primetila, a primetila sam i na našoj premijeri, mnogo mladih ljudi je sedalo u publici. I to je za mene nešto predivno. I ono što bih, sad kad sam već pomenula mlade ljude, jeli, se nadovezala, Zoran i ja smo, radeći zajedno u ovom pozorištu sa decom, izvukli, da kažemo, tri generacije. Sada je četvrta. Da. I to su, dakle, sada momci i devojke od 28, 30 godina, 17, koji igraju sa nama u predstavi, znači igraju s nama na sceni, a u pozorište su došli kada su bili drugi ili treći osnovne.
I kada me neko pita koja je najveća nagrada koju su sva, koja ti je najdraža nagrada, za mene je najljepša nagrada to. To što su ti mladi ljudi ostali u pozorištu i što su ti mladi ljudi sa mnom na sceni. To su naša deca, mi ih zovemo naša pozorišna deca. I zato mi je drago što inače je problem dovesti mlade ljude u pozorište da igraju, posebno danas, u današnje vreme, kada se to ne plaća. Znači, kada nemaš nikakvu materijalnu korist, onda je to zaista nemoguće. Međutim, eto, mi imamo tu sreću da ta deca naša dolaze, dakle, tako mali i zaljube se u pozorište, lepo im je ovde i ostanu. I to je, ja mislim, najveći uspeh našeg pozorišta. Slažem se. Imala si priliku dosta uloga da odigraš. Da li se neka posebno izdvaja? Pa sad, da, mnoge se izdvaju. Ako bi sad, recimo, birala najzanimljiviju, recimo najzanimljivije mi je bilo da igram Milan Belegišanin je radio sa nama Šteficu Cveku Raljama života i ja sam igrala tetku i papagaja. Dakle, bila sam papagaj na Ljuljašci i to mi je onako bilo nešto najzanimljivije što sam radila u pozorištu. A svakako mi je najteže bilo igrati u predstavi Slučajna smrt jednog anarhiste, gde sam dakle, igrala muškarca i gde sam imala mnogo, mnogo transformacija tog muškarca u drugog muškarca. I zbog same količine teksta, zaista bila sam sat i po vremena na sceni i to je bila ogromna, ogromna količina teksta, gde bukvalno čitavu predstavu držiš i ne smeš da dozvoliš sebi da nijednog trenutka energetski padneš ili bilo kako, a da pritom imaš te neke valere, znači da nisi isti, da nisi ravan i da svaka scena to mi je zaista, ja nekada kažem da sam za tu ulogu, čini mi se više umorila nego za sve ukupno koliko sam radila, ali zaista reditelj Igor Pavlović je bio nemilosrdan i nije me puštao. Meni su probe trajale i kući, dakle, preko telefona, preko poruka, preko domaćih zadataka. Dakle, ja sam bila 24 sata na probi i eto, uspela sam zaista da uradim taj posao koji je krunisan Zlatnom maskom, isto za najbolju glumicu na festivalu i uopšte na svim festivalima, i to je onako nešto što mislim da je obeležilo moj glumački život za sada. Ali naravno bilo je i drugih, kao recimo ta Fema u Pokondirenoj tikvi, jer je Radoje Čupić zaista uradio tu predstavu potpuno drugačije od svih do sad, i Fema je bila potpuno nešto drugo nego što je to napisano, tako da mi je to bio baš težak glumački izazov. Tako da eto, nekako svašta nešto smo mi tu prošli kroz sve te uloge, ali ono što je zanimljivo, nekako su mi se kroz mnoge predstave poklapale neke stvari u privatnom životu. Ne znam kako to da objasnim. Nekako nešto što mi se desi na sceni u predstavi, ubrzo mi se desi i u životu. Tako da sam možda iz te strane nekako bila vezana za pojedine, za pojedine predstave i za pojedine likove. Kula je poznata po Republičkom festivalu amaterskih društava Srbije. Pa da, Kula kao opština zaista je bogata pozorištem i dakle naše kolege i u Kuli, i u Kruščiću, i u Sivcu, i u Ruskom Krsturu, svi zaista radi, svake godine bude recimo naša opštinska smotra obično ima 6-7, nekada i 9 predstava, što je za jednu opštinu stvarno, stvarno divno. I eto, imamo tu čast da nam je tu, jeli, pored nas, Republički festival amaterskih pozorišta Srbije, gde mi, i ako se desi nekada, a to je retko, da ne učestvujemo, možemo da gledamo svaku predstavu i da ispratimo, jer i to je važno, gledati šta drugi rade, šta druga pozorišta rade. Znate, mislim, kad bi sad ja imala priliku da pogledam predstavu iz Dimitrovgrada, recimo,
ili ne znam, iz Valjeva ili iz prosto, i onda sve te večeri, to je stvarno jedna divna svečanost u Kuli i drago mi je što Kula kao opština ne pušta taj festival iz ruku i naša opština finansira taj festival, što je jako, jako divno i pohvalno za njih. Eto da ih ja pohvalim jednom. I jako je dobro što Kula ima divnu pozorišnu publiku. Divnu pozorišnu publiku. I nama je to lepo da možemo svako veče tamo da odemo i da budemo deo tog festivala, iako smo učesnici, iako nismo. Tako da je zaista, zaista taj festival, što se tiče amaterizma, neprocenjiv. Nedavno ste imali premijeru predstave Ožalošćena porodica. Da li je rano ili već postoje planovi za neki dalji rad? Pa sad, za neki dalji, nama je sad u planu da mi igramo tu predstavu i da što više izigramo. Jer znate, ako uradite predstavu, a ne igrate, što ste onda radili? Jeli? Ovo je za direktora. Tako da ćemo mi sada da igramo, u planu je da počnemo sa decom da radimo predstavu. To ne smemo da ispustimo, prošle godine je to se ispustilo zbog situacije, ali koja je bila. Zovu nas ljudi, to je bitno. Čim čuju da je Crvenka izbacila premijeru, mi dobijamo pozive na sve strane. Tako da se nadam da ćemo uspeti, opet zavisi da uskladimo naš privatni život, naše obaveze. Znate, nije lako, mi u ekipi imamo 15 ljudi. Tih 15 ljudi radi na 15 različitih mesta. Treba to sve, jeli, uskladiti, prilagoditi, tako da nekako gledamo da mnogo, da sad ne možemo mnogo unapred da nešto zakazujemo, a opet moramo, jeli, u skladu sa onim kako to pozorište neko zahteva, jeli, neko radi repertoar 2 meseca unapred, pa moraš, jeli, ne znam, sad već da se prijaviš za april. Tako da se zaista trudimo da budemo što organizovaniji i da odigramo što više svaku predstavu, pa se tako nadam da ćemo i ovu. Plašili smo se malo kad smo ušli u projekat oko bolesti, oko svega, međutim, eto, nekako nas je sreća poslužila da smo svi bili zdravi ta 2 meseca i da nismo pravili nikakvu pauzu u radu, pa se tako nadam da nećemo ni praviti pauzu u smislu igranja, jer kad izbacite premijeru, predstava tek tad treba da stane na noge i treba da živi, i što je mi više igramo, više ćemo vladati njom i naravno bit ćemo bolji i bolji i više ćemo uživati u njoj. Tako da su to za sada neki planovi. Mi otprilike negde, ajde da tako kažem, na leto razgovaramo o novoj sezoni i o novoj predstavi. Volimo reditelje neke sa kojima, kako recimo, uradimo par godina s jednim rediteljem i onda mislimo, aha, e sad to je to, ajmo sad malo da promenimo, vreme je da se promeni. S Radojem Čupićem smo radili 5 predstava, mada bi se njih mogli da radimo još 1000, ali Čupa je otišao na raznorazne snimanja i okrenuo se više filmu i seriji, tako da nažalost nema vremena da radi sa nama, ali nadam se da će nam se vratiti kad tad. I onda smo umeđu vremenu upoznali Igora Pavlovića, u kog smo se isto zaljubili kao u Čupeta. Ovo je sad druga predstava sa Igorom. I mislim da se ta saradnja neće završiti na ovoj drugoj predstavi, da ćemo svakako sa Igorom nastaviti dok ne izvučemo sve iz njega. Pa kad vidimo da više nema šta, mi ćemo ga promeniti. odlično, postoje planovi. Cvjeto, hvala puno na izdvojenom vremenu i evo, držim vas za reč da se uskoro vidimo u Narodnom pozorištu u Somboru. Ja se nadam, eto, mislim da sad zaista smo svaki put igrali našu predstavu tamo, mi inače obožavamo Somborsko narodno pozorište, volimo tamo da idemo, volimo da gledamo predstave i volimo njihove glumce, njihovu tehniku i zaista oni nam uvek izađu u susret šta god da nam treba, tako da eto, nadam se da ćemo i ovoga puta uspostaviti saradnju. Hvala vam što ste i ovaj put bili uz nas, mi se vidimo i narednog petka, a do tada naravno ostanite uz program Televizije Sombor. Prijatno!